ovako lepo posavetovo, vidim, urodilo je plodom. Daj, bre. Ovde vam stvarno lepo priča. Ma kaki, bre, ne verujem joj ništa, bre. Ajde, beži. Toleranti. Pa ljudi moji, ona priča ovde drugu priču. Sve drugo. Zato ja vama, zato ja i onog dana, kada sam ustao ovde, sam rekao da ja, što je meni rečeno, je jedna priča. Ono što ona ovde priča je druga priča. Ono što je Mići rečeno je treća priča. S tim što ja, za razliku od Miće, ne verujem ni u jednu priču. U nevereni Mići. I verujem u sve. Znači, znaš šta je, jer ona... Ja sam rekao da mislim. Znači, da, nego si ti njoj verovu one priče koje ti ona pričala. Formiranje pričine, ja formiram moje mišljenje na kome si priča. Ja nisam dovoljno pametan. Ja nisam onda toliko pametan da formiram mišljenje na osnovu svih ovih priča. Ja nemam mišljenje. Ima mišljenje u trenucima od neke reakcije, ali onda kad iznesem to mišljenje, onda mi ona kaže neku priču. Naprimjer, kad iznesem mišljenje da je ovako, ona mi kaže da nije tako. Onda kad kažem da nije tako, ona mi kaže da je tako, a sve se negde priče prepliču. Jel ti misliš da se ona izgubila? Kako? Da se ona izgubila. Ne. Jel ti to misliš? Pa ne možda. Ja to ne mislim. Da se izgubila. Pa 32 godine ima. Da se izgubila, rekla bi... Da se izgubila, rekla bi istinu i držala bi se toga. Upravo. Da se izgubiš, da ne znaš gde biješ, ne, nemaš svest o tome da treba da izgubiš, muljaš. Izgubiš pa izletiš. Nema, pa naravno. Pa kaži nemaš istinu, svest izgubiš. O tome da treba da muljaš. Ko kad, ti kad srcaš? Kad se izgubiš, znaš ono, nemaš svest o tome šta treba da smuljaš, kako da smuljaš, nego bubneš šta je, tako je, i to je to. Znači, nije ona izgubljena uopšte, nego ne znam, evo, da ti kažem šta radi, ne znam šta radi, ne znam zbog čega. U svakom trenutku, eno, ko Dejan, što je rekao malo pre, čas ovako mislim, pa čas onako mislim, pa na jednom sastanku mislim ovako, na drugom sastanku mislim onako, totalno pogubljenje. Naše, tu samo istinu ona zna i niko drugi. Jedinu istinu zna MC Alex i niko drugi. Ona? Pa, ako je istina ono što je meni pričala MC Alex u Rajskom vrtu, matora zna. Da. Ako je istina ono što je pričala Mići, matora ne zna. Znači, to su sumanute. E, i onda ja dođem ovde i slušam neke druge priče, a znam ovu priču odavde. Pa onda... Meni je ovde djelova tako ne prijami, evo ja da ne znam ne prijami, da nije ovo radi, ja bi verovala da priča meni kaže, prijami nije mi isto kad me dira ona, kad me dira Rešićka. Pa ja bi verovala da priča istinu tebi da se sve ovo nije izdešavalo. Znaš, i onda tu gomila i milion nekih stvari, ovo isto i ovo za Anđela. Nemoguće da neko, i to sam mi rekao, niko ti u to neće verovati. Ne. Niti ti veruje. Nije. Jer vidi, ne možeš da kažeš da si nesvesno nešto uradila, nisi otišla da zagrliš ponija. Nisi uvatila Miću za dupe. Pa tu bi se bar ovajdila. Razumeš, nisu to neke stvari koje možeš da ne očekuješ ni u najluđem snu, a da se dogode, pa da ih opravdaš nekim stepenom pijanstva. Znači, ni ona legla kod ponija u ekonomskoj i zagrlila ga. Razumeš, ona je otišla kod Anđela na krevet. Nije ona otišla da vidi gde gusan piša. Ko Marijan? Gde ide Anđelo da piše ili šta god da radi. Znači, ali opet, u dve različite situacije u kojima si pogubljena, za istom osobom ideš. I to je čudno i nejasno. Znači, dve situacije kojih se ne sećaš, u kojima si pogubljena, ali ono što se ne menja u tim situacijama i gde nisi pogubljena je da fiksiraš pogledom tu osobu. I to mi konstant. I želja. Imaš svest, ideš svesno kod nekoga i imaš želju kod nekoga da odeš iz nekog revolta i besa, a pritom, Mirana, da ti kažem, tada kad se desilo, kad sam videla klipove, ne da su mi došle svakakve stvari. Jo, i za nju, i za Anđela, da ti kažem, i svašta sam pomislila. I sve mi se vratilo. Vjera mi da si polopravo. I da me možda neko krije, i da ovo, i da ono, svašta sam pomislila. I od svega toga jedino što sam zaključila jeste da ova devojka je želela se to da uradi, da je uradila i da je uopšte ne verujem da se ne sviđa. Ajde čujemo Sanju. Sanja, evo nisam te izdao na ovu temu. Pa meni je ova tema vrlo škatljiva. Ja imam sasvim drugačije mišljenje. Čula šta priča sa Đedovićem sada? Da, čula sam šta priča sa Đedovićem sada. I ja imam jednu te istu teoriju još negde od oktobra, pa evo do današnjih dana, da je matora trebala da ćuti, da ne forsira to priznanje od MC Aleksi, da bi sve bilo drugačije kada bi ona izašla napolje. Mislim da Aleksi tekako gaji neke emocije prema njoj, jer nelogično mi je da ti nekome ko je zaljubljen u tebe dozvoliš da provodi 9 meseci pored tebe, a da ga ne oteraš, jer znam da Aleks nije takva osoba da bi iskoristila nečije emocije i da bi dozvolila da neko pati zbog nje.
Pa provela sam dovoljno vremena sa njom. Miki, svako jutro, jedno tri mjeseca smo pile zajedno kafu i časkale. Svako je majstor. Pa i matora se svaki dan s njom grlila. Da. Pa dobro, ja baš zato i pričam. Da matora nije trebala ništa da forsira. To sam govorila i matoroj u par navrata. Nemoj da potenciraš na tome da Alex ustane ovdje i da prizna. Ukoliko ti se već poverila i ukoliko je tajni dogovor, onda treba i da ostane u tajnosti. Jer devojka da je želela ovdje da ustane javno i da kaže pred svima da ceo svet zna, ustala bi ona sama. Anđela, objašnjavam kao to da Anđelo i ja smo pričali da je on bio tih dana vrlo tužen i utučen i da je jedva čekao rođendan velikog šefa da ga provede zajedno sa matorom, da se njih dvoje taj dan opuste, da su se dogovorili da budu zajedno. A gruju, kako gruju komentariš? Ja nisam naivna, ja pričam ono što ja mislim. Malo ti nisi naivna što se tiče tvojeg mišljenja. Da. Objašnjavam tako da je Anđelo otišao sam sa sobom i da je onda Alex u želji da svoje voljenoj osobi dovuče tu prijatelje da se njih dvoje ne pokoškaju ili da Anđelo ne misli da je zanemaren od strane matore, da je zato insistira. Ne, ali ja to stvarno mislim, pa ja sam to pričala i sa Anđelom. Ja mislim da Sanja njih oboje vidi kao neki teletabis. Da. Pa i vidim tako. Smotro je kao nepar u vezi. Da. Ne, nego vidim Anđela kao dečka koji je vrlo dobar, kulturan i fina, koji stalno upada u probleme, kao da je magnet za probleme. Kao onaj iz Crtanog, nije Pinokio nego onaj. A vidim Alex kao devojku... Denis napast. Kao devojku u kojoj se možda i ranije susretala sa istopolnim odnosima ili sad po prvi put i da je teško to sebi da prizna. I vidim Matoru kao neku osobu koja je toliko zaljubljena da želi da ceo svet čuje što ona osjeća. Pitam šta ta osoba osjeća prema njoj. Jel bar masturbiraš? Eto, ni to više. Ovaj, zamisli sada mi napolju imamo... 15 minuta. A dobro, ne veze. Nije važno, počet ćemo. Ne, Milane, slušaj, ako mene matora kada je bila muvala na početku realitija, ja sam joj jasno i glasno rekla, ovako ja ne želim to ni da pokušam. Mene takve stvari ne zanimaju. Tako. Nemam ništa protiv toga da neko drugi ima partnera koji je istog pola, ali ja sebe ne vidim i ne želim da dajem nikakvu priliku. Mislim da i Alex da nije u tom fazonu da bi isto tako rekla da ne bi dozvolila da se matora toliko zanese. Samo ne želi to da ozvaniči i da bude javno. I da možda nije još sigurna šta je njoj stvarno u glavi i da kad izađe napolje, kad bude razvojena od matora, da će tek onda shvatiti koliko ona njoj zapravo nedostaje. To je moje mišljenje. Ne, dosta. A Miki, ti uvek pričaš kontra. A sa grujom, znači gruja, ja od početka... Ja pa gruja nije normalna. O njemu ni ne mislim. Sanja, ja sam jedini koji od početka govori da ona igra reality od početka. To sad ja možda grešim, ali to je moje mišljenje. Sanja je suprotno mišljenje. Pa najlakše je na njoj tako kada ti ona ćuti. Što ne kažeš što Dalili, što ne kažeš što Filipu? To, šta da im kažem? Da igraju reality. Ne. Nego si našao MC Alex da kažeš igraš reality, ti si polirant. Inače su tu su već 9 mjeseci. Dalila su a ona je normalna. Ne, oni ne igraju. Normalan je neko ko ustane tako pa ne zna šta i priča. Pet dana priča, ne može sve to i reći. Vidi da ga mi pozvoriš. Znaš kad je ona krenula to da ne zna šta priča? Kad je dobila priču, da objasni sa Anđelom šta se dešava. Bože, Miki, slušaj me sada. Kad se ona izgubila? Ne, ona je ovako pričala kao Đedović ranije, da ne zna šta je. Laku noć. Laku noć i prijatno. Ako nastećemo sutra, sad gledajte video klipova, video sluče na Elinina. Vidiš, nismo, ne moram. A sad idemo zajedno kod Dalile i Cara da im kažemo što god hoćeš. Ma neću baš. Ako je neko Cara... Nego mi je žao, svi je napadaju. Ne napada pa me ja, normalna, nije dobro. Žena, uhvaćena, udesena. Ti stvarno viš da ona pijana se ne seća kad je tukla, ja sam je držao dok je tukla Mimu. Evo ja pričam o normalno sad. Žena koja je utrčala kao furija, ne pijana, normalna, da bije Mimu. Ja je vučem sa 130 kila, ona je udara nogom tačno u glavu. I govori pijana sam, ne sećam se. Ne seća se klipa s Anđelom, kaže ne, nije ne seća se, rekla je, ja nisam s Anđelom pričala. Puštaju klip gdje sasvim normalno radi nogicu. A gdje? To je možda rekla da prebaci s matore priče. Ne, što nije to rekla, što gleda ne seća se. Ne seća se ovog ovdje kupati. Ne zna više šta da slaže. A ja kad bih rekao šta je, nešto ne slaže. Žena, treba da plati porez za restoran. To si ispale bio, ispale bio odavde za dva mjeseca. Znači, prvo ako, ako je to tako, kad voliš tu matoru osobu, onda ne ideš kod Miće, ne govoriš da matora tera na to, da je psihopata, da je nenormalna. I da je istina, ispala je govno prema ženi koju voli. Pa dobra nije ispala svakako, razumem. To znam, to sam ali ja i njoj rekla. Malo preupušio ni kad smo bile. Kad god pusti, pa se povuče. Pusti pa se povuče. Pri ja tome... mislim da folira zbog svojih te totalno sad. Ali njeni znaju šta se dešava sve vreme. Onda kad je matora prvi put dođe da te pomazi, kažeš možeš bre u pičku maternu, šta smo se dogovorile.
ti puštaš da tvoji gledaju. Šta je gore? Šta je ona rekla? Ona maturu ni poljubila. Pa gore pustiti se desu... da se gleda nego pričati. Čekaj, šta je... E, pa o tome ti pričam. Ona možda pričom njima kaže nije bilo ništa. Ali kad mama vidi klip gdje ova stavlja ruku, šta ćemo s tim? Pa. Rant, ako ti Miki kaže folirant, folirant. Evo to ti i Mića može potvrditi, da je folirant. Ona misli da je ova zaljubljena. To bi ona pravila, misli Miki. Miki, moram slučiti da ima... Ušla ovdje da zaradi pare. Moramo šeti kao stara gada, uzna ima prostor. Došlo da zaradi pare. A vidiš ti ko je to govno? A zato što ja mislim da ona nije kvara ni malo. Da, da, da. Da je baš dobrodušna. Govno teško za mene. Ima pravo. Evo, ti meni viš kakaj s ti meni kada. Vidi, da Lili caru, ako je neko rekao, rekao sam im ja. A ti sad mene vidiš. Ja sad i ti, kad oni se smiri, završi svađu, idemo da im kažemo. Ne budeš im rekla, ja te bacim u jezero, ko ovaj, ovu. Dobro. Ne, ali vidiš, ti stalno mene podbadaš. Poslije kad ti ja jebe mamu, ti se ljutiš. Ja tebe ne podbadaš, ja samo ti postavio pitanje šta. Ja ne kažem, meni Dalila i car nisu prijatelji i drugarice. Ja sam s matorom... Znači da ti one koje ja sam, najviše gotiviš, njih najviše napadaš. Ne, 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 ja sam s matorom prijatelj. On meni kaže škuru, a drugim kurva ne kaže škuru. Matori kažeš psihopat, a drugim psihopatima ne kažeš psihopat. Znači vidi, svima ko ti je blizak, ti ga izvrećeš. Ne, meni je matora draga. Ja, matora smo prijatelji. Ja i matore smo, neću ja, to ti praviš meni probleme, ne ja. Ne pravim, matora, matora i ja smo prijatelji. I naravno ako vidim da plave usne, ako ona, evo, Aleks voli matoru. Ti si dozvolila, ta žena ima problem, nosi holter, ima srce, kao čovjek od 70-80 godina može da umre. A ti, da bi, eto, znači me sakrila, da ne bi mama dozvoljavaš da ovoj plave usne, da pada u nesvest, da, da ide da plače. Ali, ne, to nije, gledam, čekaj, ako je vas na 9 mjeseci, onda znam dalje. Zašto vaš tata priče. Idemo dalje. A zašto ćete brej? Ako si ti neko, za koga sam ja ovdje stao, kad su drugi ljudi govorili, dođi vamo, Stefane. Stefane, kad su ljudi mi govorili da je ona kvara, da ovo ono, šta sam ja radio? Nebitno koji ljudi. Na početku kad su govorili Sanja kvara, rekao nemoj, dobra je Sanja. Ono. Je li tako bilo? Da ako ja sam nekog... Da, i ja ga ubeđivo da nije. E sad ovako. Gde ja tebe branim, prihvatim te za prijatelja, za druga. I desi se to što se desi. Naravno ću ja prvi da ti kažem, budaletino jedna. Čovjek upio sam kurac od tebe, ne dobro jutro, rekao posle toga. Naravno da ćeš spasti u mojim očima. Šta je tu problem? Pa nije problem. Ako da te neko izdruži, ide dođe i kao glumi. Ja sam to tako te bole me kurac. Dobro, nije znala u tom trenutku. Nebitno, nebitno, što ja da mislim. Svesna i ona. Ja mogu da mislim o tebi, ti kad mislim. Naravno, ja tebe kad vidim za oblačenje. Sanja. Za oblačenje se ja ne ljutim, to sam rekla.